Ovde na gradskom trgu u Rumi 2. i 3. jula u periodu od 17 do 23 sata biće organizovan prvi noćni bazar. Biće to prilika da mali preduzetnici, preduzeća, ali i poljoprivredni proizvođači i udruženja žena izlože svoje proizvode baš ovde na gradskom trgu. Ovaj deo glavne ulice u Rumi naspram gradskog trga biće zatvoren za saobraćaj zato što će i tamo biti tezge sa raznovrsnom robom, jer kako kažu organizatori, interesovanje je izuzetno veliko. Centar Rume će 2. i 3. jula u večernjim satima ispuniti mnogobrojne tezge sa raznovrsnim proizvodima koji će posetiocima biti dostupni po pristupačnim cenama. Organizatori bazara imaju dugogodišnje iskustvo pa obećavaju da će na bazaru biti za svakog ponešto. Ono što je jako važno je da svako od tih proizvođača koji će se predstaviti u dva dana građanima i posetiocima Rume su ljudi koji ulažu jako puno ljubavi da bi to stvorili. I stvarno svaki taj proizvod je poseban i svaki taj proizvod ima dušu. I važno je da kažemo da dolaze izlagači ne samo iz Rume, nego bukvalno iz cijele države. Jer nas bukvalno, pa čak i iz susjednih država, zato lako kažem republika ili država, u suštini nas zaista prate izlagači, već mi radimo 6. godina, bukvalno imamo od delicije, volim da kažem ko voli jake sireve iz Hercegovine, pa neke blaže sireve koji su karakteristični za nas ili kulenove. Ideja da se noćni bazar održi u Rumi postoji već odavno, ali zbog epidemije koronavirusom to nije bilo moguće. Sada je izvesno da će 2. i 3. jula bazara biti, i to ne radost ne samo Rumljana, nego svih onih kojima su ovakve manifestacije nedostale. Očekuje se jedna lepa manifestacija, podrška, opet kažem, našim lokalnim samoproizvođačima, lokalnim preduzetnicima, zabava za decu, kao što je Marija rekla, jedan porodični izlazak, jedan mali porodični izlazak. Ovome dodajmo podatak da će noćni bazar obe večeri trajati između 17 i 23 sata, a da su to i dani kada se održava tradicionalni rumski vašar, što samo potvrđuje činjenicu da prvih dana u mesecu svi putevi vode u Rumu.